Pozdrav svima ljudi, Uroš Maksimović s vama. Danas igramo Clash Royale. Izvinite što nisam otvarao klan. Tek danas sam došao i jedva ga otvorio i dobio sam ljudi. Nešto, nevjerovatno. To je ovdje, negdje. A to je neka epika. A to je golemče, dođi meni golemče. Golem. Glavu jedan. Golemite koji buže. Zad. Ovo je moj dek. Sad čekat ću ja. Znači, sutra je otvaranje. Može. Dogovor. Ako ne bude, izvinite, može da bude neke obaveze. Ajde da krenemo u jedan beton. Može. Ajde, jedan minut. 10 sekundi. Ko je Emir? Nisam vam rekao da sam bolji od mog čavata. Da bi se ne začepio X šuče. Vidi leptirića, šarenića. Dođi meni, ama, na teju. Dako, lagano. Nemo nešto ovdje. Ja, znao sam, ali svaki betu igram protiv ovih gubih, ali gubih. Sad ću skinuti dole. Nemam ništa za ovdje. Jedino hodu da stane. Vesu. Možda skinem. No, požušeno. Ujdu. Cik. Kako me nerviraju. Ja, sad mu se napunio. Opet ljudi, opet brate. I nije opet bacio, sad ćemo odati pošu. Znaš sad, ha? Ja sam pro, ne možeš samo. Jaj, vidim. 260 dolara. Nemoj mi samo te glupake. Vasa. Aj tri, nećete stići. Ajmo na. Sad imam za... sad. Čekaj to tu. A trepnite majku vam ga narkoman. Ja ću izgubiti ovaj beto ovdje, nema šta. Prvi hograjder u ovom. Da. Ne. Ok. Ne, barem sam jednom da. I sada kao. Neće ništa. Ljudi. Još čujemo se. Da je. Dobro vam je. Ajde da stavimo golančeta. Isto ovako. Ajde da probam. U trenika. Ajmo da moj betu ko nas šiša bre.
Montos. Montos. Nossa, não me canal. Está bom. Tot ne vred blago, Tozo. Tot ne vred blago. Ako nije znao. Ne, spir govini brez. Dobar mali. Bor se mal. Bor se mal. Uvijek kako sam skinu. Pa jak će Bog. Imamo odbranu za sve. Nemo, aj vidi kada je. I sad mi baci hvala. Pa imam šta za ovog gianta kupa. Uništili smo mu ljudi nekako to. Ne kontam kakva smo. To zamrti, to zasmrtano. To zamrti, to zasmrtano. Da se ovako. Opet. Pa šta će ti? Ja znam sad kome. Konče ti to. Dobre. Tuči samo jako, samo tako. Ne znam šta da bacim. Ne. Ne znam šta da bacim. Dobar je to. Zamak se već bavi od mene, po majku ti narkomanci. Vidimo se u sljedećoj epizodi.